www.snaganaroda.net. Pozivni za Beograd 011. Skype adresa snaga.naroda2. Dobar dan, dobri ljudi. Dobrodošli u kontraspin protiv zamajavanja, koji opet malko kasni. Ovo je zaista ponovo više sila kao i prošlog petka, izgleda ću morati petkom da primenjujem nekakve druge vrađbine da bi stigao na vreme. I čisto za one koji su u Beogradu i koji možda imaju neka posla u centru, da znaju da malo ipak krenu ranije nego inače. Znači, recimo, Takovska je jedva pa prohodna, skoro uopšte da je neprohodna. Ceo taj deo, 29. novembra, odnosno Despota Stefana isto. Uopšte sve te ulice koje vode ovamo u starom gradu ka centru. Mogu zamisliti kako je na Slaviji. U svakom slučaju, eto, još jednom se izvinjam što kasnimo sa emisijom zbog saobraćaja, jel da negde jesam i nisam kriv. A ko vas dočekuje ovako sa za ovim zakašnjenjem, znači za mik, kao inače, u emisiji Kontrasmin, odnosno protiv zamajavanja, za mikspultom vas dočekuje Vedran Grbin, a za mikrofonom moj malenkost Miodrag Zarković. I do 12 časova ćemo, kao što ste verovatno već i navikli, baviti se spinovima, to je lažima, obmanama, prevarama, izvrtanjima, zavrtanjima, zavođenjima za Goleš planinu, i tako dalje, i tako dalje. I da ne bismo posle pa probijali termin danas, ajde odmah da pređemo na stvar. I kad smo kod spinovanja, ovo je najsvežije moguće spinovanje, jer je Beta objavila jutros, recimo, vest, tačnije ovo je ceo članak, o istraživanju koje je Ipsos, to je, ja sad ne razumijem se baš najbolje koliko su oni povezani sa strategic marketingom, ali jesu povezani sa strategic marketingom časih. Aha, da, to je Ipsos strategic marketing, evo da, zavarao me naslov. Znači, Ipsos strategic marketing, odnosno Ipsos, kako ću da ga zovem kraće od sada, je sproveo istraživanje na nivou Vojvodine od 3. do 10. decembra 2015. godine, uzorak od 1820 ispitanika starijih od 18 godina, znači ukoliko je ovo tačno, to je sasvim dovoljan reprezentativan uzorak za područje Vojvodine. I kaže ovako, građani Vojvodine najpozitivnije mišljenje imaju o Rusiji, ali bi više voljeli da žive i školuju se u zemljama Evropske unije, rezultati su istraživanja Ipsosa. Osim toga, kako navode, 53% bi na referendumu glasalo za učlanjenje Srbije u Evropsku uniju. Rezultate istraživanja javnosti su predstavili pokrajinski sekretar za međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu Branislav Bugarski i direktor za odnose s javnošću Ipsos Strategic Marketinga Marko Uljarević. Bugarski je rekao da rezultati istraživanja pokazuju da opredeljenost građana Vojvodine prema Evropskoj uniji apsolutno postoji, da poverenje građana Vojvodine u Evropsku uniju postoji i da je ono veće od proseka za celu teritoriju Republike Srbije. Ovo je jako bitan podatak, znači da je ovo što smo da sad čuli, čitali, pročitali, ove podatke, da su oni iznad proseka za celu teritoriju Republike Srbije. Ona kaže ovako, govoreći o rezultatima istraživanja, Marko Uljarević je rekao da svaki treći građanin Vojvodine ima pozitivno mišljenje o Evropskoj uniji, što je na nešto višem nivou u odnosu na prosek u Srbiji, gde svaki četvrti građanin ima povoljno mišljenje o Evropskoj uniji. U odnosu na prethodnu godinu, podrška evrointegracijama je gotovo na istom nivou i ona je nešto malo veća u Vojvodini u odnosu na prosek na celoj teritoriji Srbije. U Vojvodini bi 53% građana glasalo za članstvo u EU na referendumu da je održan u decembru 2015. godine. A protiv bi bila otprilike 1/3. A prošle godine je za bilo 55%, a protiv oko 29%, rekao je Uljarević. Prema njegovim rečima, na teritoriji cele Srbije 46% bi se na referendumu izjasnilo za članstvo u EU,
a protiv tog članstva bilo bi 38%. Znači, to je teritorija cele Srbije. Uljarević je pojasnio da bi od ukupnog broja izašlih na referendum u Vojvodine 62,38% građana glasalo za članstvo Srbije u Evropskoj uniji. Na pitanje da li se lično smatraju Evropljanima, 37% građana Vojvodine odgovorilo sa da, ali je, kako je rekao Uljarević, interesantno je da je isti procenat, 37%, odgovorilo sa ne. Procenat onih koji se izjašnjavaju da se osjećaju Evropljanima raste sa povećanjem nivoa obrazovanja. Dominantno je mišljenje da će Srbija tokom pregovora u procesu učlanjenja u Europsku uniju suočiti sa većim izazovima nego što je to bio slučaj sa zemljama iz našeg regiona koje su postale članice Europske unije i to mišljenje zastupa 72% ispitanika. Rekao je Uljarević, dodao da oko 40% ispitanika nije zadovoljno brzinom procesa eurointegracije, dok je 37% zadovoljno tom brzinom. I tako dalje, tako dalje, sada ne čitam ceo tekst, samo da kažem ovako, kao zemlju koja će iz našeg regiona najprije ući u Europsku uniju, najveći broj ispitanika vidi njih 53% vidi Crnu Goru, dok se 20% izjasnilo da će u EU najprije ući Srbija. Sad Muljarević ovo kaže. Ono što je zanimljivo, iako se najviše ispitanika izjasnilo da najviše veruje Rusiji, na pitanje gde bi volili da se školuju ili jednog dana živi, gde bi volili da se školuje ili jednog dana živi njihovo dete, 65% građana Vojvodine se izjasnilo za neko od zemalja zapadne Evrope, dok se 24% izjasnilo za Rusiju. A kada je reč o cijeloj teritoriji Srbije, za zemlje zapadne Evrope se izjasnilo 70%, a za Rusiju 23%. Što govori da kada dođe do racionalnog izbora, onda zemlje zapadne Evrope imaju apsolutni primat. I da se vratim sada na, ovo je bio, znači, ovo sam citirao Marka Uljarevića, a sada se vratim na Branislava Bugarskog. On je pokrajinski sekretar za međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu, koji je rekao, jedan od važnijih zaključaka istraživanja je da evropski osjećaj u nama raste sa povećanjem nivoa obrazovanja. I to je još jedan od razloga zašto moramo da ulažemo u obrazovanje. I tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Prvo, ja ne znam za vas, ali meni se zaista muka mi je, znači imam telesne, fizičke reakcije na ove zaključke da Rusiju volimo neracionalno, to jest emotivno, kao da inače nešto pa strašno osjećati nešto prema nekome, znači to je jedna strana medalje, a sve ono dobro što mislimo o Evropskoj uniji je strogo racionalno i razumno i samim tim neporecivo. Naravno da je potpuno obrnuto. Naravno da je ovaj ugled koji uživa Evropska unija i uopšte zemlje zapadne Evrope i uopšte zapadni svet, da je duboko neracionalan. Taj ugled je zasnovan na neprestanoj kampanji u medijima, na neprestanoj kampanji u, recimo, pop kulturi, filmovima ili muzici, toj neprestanoj kampanji u kojoj se Zapad predstavlja kao nešto napredno, veličanstveno, nešto da može da se uspe, da može da se živi ljudski, za razliku valjda od ostatka čovečanstva, da ne može se živi ljudski. Znači, ja bih samo podsjetio, bio sam dete kada je pop kultura postala nešto više od obične pop kulture, či to je negdje druga polovina 80-ih. Koliko je besramno bilo to glorifikovanje svega što ima veze sa Zapadom. Recimo, verovatno će se moji ispisnici setiti pesme Go West, koju je pevao britanski pop duo Pet Shop Boys. Inače su tih godina bili izuzetno onako forsirani od strane medije i svega, zato što je, recimo, taj pevač među prvima priznao da je homoseksualac, pa onda to bilo naravno dobrodošlo ovim sprovoditeljima neoliberalnih agendi, da eto Bože neko koji je koji je
kako se kaže, drugačije seksualne orijentacije, eto sad može da bude popularan, da ga koriste za, za, za propagiranje tog načina života i šta je, znam, e, a onda su oni, setimo se samo tog hita, bio je hit, nametnuti bio hit, kao hit napravili tu pesmu Go West, koji su inače koristili često kasnije mnogi političari u spotovima i sada se i u kampanjama, da se da ne davim dalje. Znači, toliko je besram. Da li možete zamislite neku rock ili pop grupu iz Rusije ili ne znam, iz Kine da napravi pesmu Go East? Znači, to je jedna sitnica koja mnogo toga pojašnjava. Ne pričam sada o tome kako oni predsjednika Amerike oslovljavaju sa lider slobodnog sveta. Čini mrtvi, ladni u filmovima, u televizijskim serijama, jako često za predsjednika Amerike govore lider slobodnog sveta. Sva ta kampanja, znači ovi sad primjeri koji su na izgled bezazleni, koje ja nabrajam, a uopšte nisu bezazleni, pa ako hoćemo, evo, da, da jedan primjer kampanje koja, koji čini mi se prolazi onako bez dovoljno osvrta, a i sam sam i bio i ostao negde podložan na njemu. Znači, znate, dugo sam se pitao kako, dakle ovolika naklonost prema Evropi, čak i kod ljudi koji jako slabo ili uopšte ne konzumiraju pop kulturu ili čak i medije. E pa recimo, jedna od bitnih stvari čak i za takve slojeve, znači koji nisu nešto previše zainteresovani za filmove, rock and roll, televizijske emisije i šta je znam, osmislili su majstori i alternativni način zaluđivanja. To je, znate šta je glavni cilj Crvene zvezde ili Partizana na početku svake sezone? Što se tiče onih međunarodnih takmičenja, da prezimimo u Evropi. Znači, to se uzima kao uobičajen izraz za dočekati onaj prolećni deo takmičenja u evropskim kupovima. Znači, najbolji fudbalski timovi iz svake države se onda takmiče u tim evropskim kupovima koji traju celu sezonu, normalno tokom zime, zbog najčešće težih uslova igranja, ali tako i snega i hladnoći i svega, ti kupovi pauziraju. Inače, nastavljaju se onda, znači, otprilike završavaju se na kraju novembra, početkom decembra, i onda se nastavljaju obično u februaru, kao što ovih dana imamo prilike, recimo, da gledam. Naravno da sam i kao dete, kao i svi, znači, i kao posle, kao mlad čovjek, pratio fudbal, je li tako, i čitao te silne najave kako je, Bože, glavni cilj da se prezimi u Evropi, odnosno da se dočeka taj drugi deo takmičenja, a eto, šifra za to je da se prezimi u Evropi. Uopšte se izlazak u Evropu, znači plasman tima u, na kraju prvenstva da bude takav da omogućava učešće u evropskim kupovima, naravno da je i to često i pominjano i da se uvijek pominje isključivo u, naravno, pozitivnom kontekstu. Znači, ništa sve to nije sporno. Svakako da će svaki navijač želeti da njegov tim učestvuje, što duže da učestvuje u tim međunarodnim takmičenjima, odnosno u ovom slučaju evropskim, i naravno da će i treneri, i igrači, i uprava imati za cilj da, eto, prezimu u Evropi, da ostanu što duže, a samo kažem da čak i to naravno da utiče na predstavu stanovništva, građanstva, naroda o toj Evropi. Znači, zamislite da se ta takmičenja umesto evropski kupovi zovu evroazijski kupovi, na primjer. Da uključuju sada i azijske timove. Ili da postoji neko takmičenje koje je jednako privlačno ili možda čak i privlačnije od ovoga, a koje bi se zvalo rusko-azijsko takmičenje. S klupom, ali prilike shvate šta pričaju. I zamislite da, da naši timovi, i ti treneri, i igrači,
svake godine mjesecima pričaju o tome, daj Bož samo da preživimo u rusko-azijskom takmičenju. Da preživimo u Ruskoj Aziji. E, naravno da bi to uticalo onda na sliku kakvu imamo o Rusiji i Aziji. Svakako. Znači, sve ove koje sam nabrao usputne stvari, pa na sve to dodajte još one koje ni malo nisu usputne, a to su naši politički i društveni oci, naši vlastodržci, naši najglasniji kulturni poslanici, kao što su glumci ili pisci ili čak i pevači, koji usta ne zatvaraju o tome kako, Bože, to oni podržavaju u Evropsku uniju i mi moramo da budemo kao sav ostali normalan svet, i oni su presrećni kada 5 naših filmova je na Berlinskom festivalu i tako dalje i tako dalje. Naravno da sve to doprinosi duboko nerealnoj, neracionalnoj slici koju ne samo mi, nego mnogi potlačeni narodi širom sveta imaju o tom zapadu. I to kad se kaže, znači, da je odnos prema Rusiji neracionalan, naprotiv, on je najracionalniji mogući, ne samo zbog istorijskih razloga, koji su, hvala Bogu, jaki, ne samo i zbog današnjih političkih i spoljnopolitičkih i čak i planetarnih okolnosti, koji su takođe opravdani, nego upravo zbog toga što ne postoji ništa približno ovoj kampanji koju sam malo propisao za Zapad, a što ide u pogledu Rusije. Znači, ono što ljudi misle u Rusiji, to je isključivo ono, posljedica onoga što su zaključili, a ne posljedica onoga što im je neko kao kroz levak sipao u mozak. Znači, sve ono što mislimo o Evropi je najčešće proizvod toga što nam bukvalno kao kroz levak u mozak sipaju najbolje, najpozitivnije, najnalickanije, najdoteranije slike o toj Evropi ili uopšte o Zapadu. Tako da kada čujem ove priče kao to, pa naravno da će većina građana, na primjer, da želi da njihovo dete se školuje u nekom od jačih univerziteta. Ali koliko naših građana uopšte zna, na primjer, šta je Lomonosov univerzitet i kakvi su uopšte, na primjer, uslovi tamo za prijem? Lomonosov univerzitet je sigurno, ajde, ne bude sad lupom, sigurno, znači nisam ja nikakav autoritet za pitanje toga koji je univerzitet bolji ili loši, ali prema svim mojim saznanjima, ne da ne zaostaje za, na primjer, ovim najjačim zapadnim univerzitetima, nego ih šije za tri koplja. Uopšte, obrazovni sistem u Rusiji, školstvo u Rusiji, je neuporedivo ozbiljnije nego kod nas ili na Zapadu. Razgovarajte u krajnjem slučaju koliko može, li pratite šta sve pišu, na primjer, ruski stručnjaci, a kako pišu i izgovaraju i pričaju zapadni stručnjaci. Ne svi, naravno. Ima na Zapadu zaista vrhunskih stručnjaka. Za mnoge oblasti, pa i za politiku, pa i za društvene nauke, pa i za geopolitiku. Ima tamo vrlo utemeljenih, obrazovanih, ozbiljnih protivnika ovog zla koje možemo da opišemo kao globalizam i neoliberalizam. Ali, mnogo ih je više, procentualno ih je više, na primjer u Rusiji. Zbog čega su ljudi u Srbiji ubeđeni da su najbolji fakulteti i najbolje škole? Znate šta su, na primjer, škole u Kini? Tek o njima mogu samo da pretpostavim, ali tek o njima ne znam ništa. Osim toga da su američki univerziteti u panici, da je Barack Obama, pa maltene svaki godine prinuđen da objašnjava zbog čega je kineski obrazovni sistem toliko superiorni u odnosu na američki. Znači, to je tamo tema. Tamo su krajnje ozbiljno uzimali, plaćali stručnjake kineske da
na primjer, onako im objašnjavaju kako u Kini funkcioniše obrazovni sistem, pa možda čak i da reformišu američki sistem. Ne ih plaćala država, da ne bi oni to nikad dopustili, takvo poniženje. Da oni sad plaćaju nego iz Kine, čini mi se da je nikad nisu. Zvanično da nije država Amerika angažavala nekoga iz Kine, ali ću kažem, na primjer, eto, znam za časopise tamo koji su zaista plaćali kineske stručnjake da pišu o tome kako izgleda kinesko školstvo i kako bi moglo da se reformiše američko školstvo. I tako dalje, i tako dalje. Znači, zbog čega građani Srbije misle da se mnogo bolje živi u zemljama zapadne Evrope? Pa znate kako? I za to mislim da... To je fakat. Znači, nepobitna je činjenica da većina ljudi u Srbiji živi u ubeđenju da se tamo, u toj zapadnoj Evropi, živi mnogo bolje. E sad ovako, zašto sam ja ubeđen da je upravo taj stav duboko neracionalan? Zato što niko od tih ljudi ne ide tamo da živi. Znači, ako ste toliko ubeđeni da je u Evropi toliko bolje, imam jedno pitanje za vas. Što ne odete onda tamo? Što se mučite ovde? Znači, to pitanje kad bi se poznali, ne sad u ispitanicima u ovom istraživanju. Običan narod, naravno, ima pravo i na svoje zablude i na svoje izmotavanja, ništa to nije sporno. Ali kad tumačimo odgovore običnog naroda u nekoj ovakvoj anketi i kad onda ta tumačenja prenosi državna agencija i nadalje svi mediji, i kad to dobija ugled, odnosno odzvanja kao Bože neko naučno istraživanje, e onda bi, Boga mi, sve ovo o čemu pričam moralo da se uzme u obzir. Svi oni koji su ubeđeni da se mnogo lepo živi u zapadnoj Evropi, pa Bogu ljudi, nije da vas ja teram, ili da vas iko tera, ali zar nije malo čudno da ste toliko nezadovoljni ovde i toliko mislite da je dobro tamo, a ostajete da živite ovde. To mene nikad nije našto nije bilo jasno. Iskren da bude. Drugo je bilo 90-ih. 90-ih, naravno da se tamo živelo bolje, jer tamo njih niko nije bombardovao. Tamo ih niko nije napadao. Nisu imali čak ni ove terorističke napade koje imaju danas. Oni su nas napali. Kad ste u ratu, hvala Bogu da ne možete da se dičite nekim, Bog zna kako, dobrim i kvalitetnim životom. Kad ste u ratu, onda se trudite, se odbranite, da dobijete u tom ratu, tako, da pobedite u tom ratu. To je da logično. Ali, znači, od 2000-te na ovamo, znači, da se ne lažemo, ja uopšte ne mislim da se ovde dobro živi. Ovde se živi mnogo lošo, ovde je situacija grozna. Ali ono zbog čega, i svi ti ljudi koji maštaju o tom zapadu kao nekom idealnom mestu za život, zbog čega ostaju ovde, nije to ni puko licemere, da vam kažem. To je, mislim, podsvestan osjećaj da, ovde, uprkos tim novčanim teškoćama koje su nesporne, ima nekih vidova svakodnevnog života koji su ovde daleko prijatniji. Odnosi među komšijama, odnosi sa prijateljima i tako dalje, i tako dalje. Nije to sad samo za nama koji smo ovde rođeni i odrasli, nego mnogi stranci koji dođu, posete nas, pa posete, provedu neko vreme, eno, pun YouTube, ako ne verujete meni, pun YouTube, ovih, Bože, komentare, video zapisa stranaca koji su proveli neko određeno vreme u Srbiji, ili neki čak i žive u Srbiji, koji pričaju o tome da je ovde, ljudi da su ovde opušteni, prirodni, da je zdravija atmosfera i tako dalje. Znači, to je jedan vid. Znači, ima to. Drugo, ono što mislim što je možda i najbitnije, negde su, makar na podsvesnom nivou ljudi, svesni na podsvesnom nivou, znači, makar na podsvesnom nivou ljudi prepoznaju da ovde, ne lako, ali posle vrlo jasnih rezova, brzo bi moglo da dođe do vrlo značajnog poboljšanja kvaliteta života. Znači, mi treba da se izborimo, suštinski rečeno, za bolji kvalitet života, za bolji standard. Do boljeg standarda mi bismo morali da se izborimo sa ovom razarajućom korupcijom, koja je u dobroj meri indukovana iz polja.
Znači, to je saradnja najgorih među nama sa najpohlepnima iz Evrope i Amerike. To su tenderi, to je ovo, to su podizvođači, to je sada da ne zamaram. Znači, kad bi se to možda ne čak ni iskorenilo sasvim, ali makar suzbilo na neku prihvatljivu meru. Znači, makar da bude upola manje nego danas. U ovoj državi bi se čak i u novčanom smislu vrlo lepo moglo da živi. Pa bi onda moglo da se ulaže i u pute, u infrastrukturu, u vozove, u šta god hoćete. U otvaranje novih radnih mesta. U školstvo, u zdravstvo. Znači, pretpostavljam da mnogi podsvesno osjećaju to, predosećaju to, da između ostalog i zbog toga ne. Znači, u takvim uslovima u kojima bi korupcija bila svedena na koliko toliko prihvatljivu meru, ako dao Bog čak i iskorenjena, pa onda ta sredstva bila iskorišćena onako kako su, kako bi i morala, namenski, pa Boga mi, ovo bi onda već bila jedna, ali bi vrlo brzo u roku od, na primjer, ne znam, prvo odmah bi se uzetilo neko poboljšanje, a u roku od, karikiram sada, ne, najviše 2 do 3 godine. To su procene nekih ozbiljnijih poznavalaca ekonomskih prilika nego moje, nego što sam ja. Znači, od najviše 2 do 3 godine bismo živeli, pa svakako, nemamo mi naftu ovde, ne možemo mi nikad sad da budemo bogati kao Norveška, koja je najbogatija evropska zemlja u ovom trenutku. Ali u nekom slučaju, pošto tu imam neke prijatelje koji žive u Norveškoj, pa ni tamo se ne živi sjajno, da vam kažem. Imaju para, ali mnogo toga drugog nemaju. A i međuljudski odnosi baš nisu nešto na nezavidnom nivou. Znači, siguran sam da bi se živelo ovde bolje nego u Norveškoj, može se već i sada živi. Uprkos besparici i uprkos korupciji. Elem. Znači, potpuno je neracionalna ta naša predstava o Evropskoj uniji. Ne sporim da nekome zaista može, neko zaista može da misli da je ta Evropska unija sve to što se priča o njoj. Eto. Ne sporim, ali sam ubeđen da je ovoliki procenat u najvećoj meri posljedica propagande, koja za Rusiju ne postoji. Znači, odakle uopšte Marku Uljajeviću i ostalima iz strategic marketinga i odakle sve ne već, odakle im ideja i on Branislavu Bugarskom da osjećanja prema Rusiji predstavljaju kao nešto neracionalno. Kako je to uvreda i nas? Znači, oni uspevaju da tom jednom ocenom uvrede i nas i Rusiju. Onako da im uvedimo drcima. Kao se... Zaista je nevjerovatno. E sad. Idemo sa, kad smo već kod Europske unije, idemo na insert, znate i sami da već ste navikli da okosnicu ove emisije prvenstveno čine inserti iz drugih emisija. Juče je u pravom uglu na radio televiziji Vojvodine, evo kad smo već znači i kod Vojvodine, e da vidimo sad kako izgleda ta propaganda kojom je izloženo naše stanovništvo. Juče je bio znači gost Michael Davenport, bio sam ga uporno zvao Davenport, međutim je to juče ga Ljubica Cegogić, voditeljka, pred njim zvala Davenport, on nije mu ništa protiv, tako da verovatno je ipak on Michael Davenport, pa ću od sad ja da ga zovem Michael Davenport. Michael Davenport, koji je ambasador Evropske unije u Srbiji, odnosno šef delegacije Evropske unije u Srbiji, kako se to kaže, mada stvari on ambasador Evropske unije u Srbiji, bio je gost pravog ugla na radio televiziji Vojvodine. I evo da čujemo, znači, kako je sažeto tekao taj razgovor. Evo da čujemo, znači, prvo pitanje i prvi odgovor vezan za migrantsku krizu. Ovo malo pre što sam pričao, da je to, ako neko misli da u Evropi tako lep život, neki ide tamo. Naravno da nisam mislio da ih ugateram.
niti bih mogao, niti bih hteo. Samo sam postavljao onako, čini mi se, logično pitanje. Ali evo kad su neki ljudi, iz kogod razloga, poželili to da urade, aha, kad je to Evropskoj uniji već toliko dobro, ajmo mi onda tamo, došli smo do ovoga što sad nazivam migrantskom krizom. I evo da čujemo kako se Evropska unija sprema da odgovori na tu migrantsku krizu, odnosno na kako Michael Davenport najavlja da će Evropska unija odgovoriti. Moj današnji gost, šef delegacije Evropske unije u Srbiji, ambasador Michael Davenport, kaže da neće biti, dobar dan još jednom, zatvaranja granica, ali hoće biti nečega što je hrvatski premijer opisao kao stezanje granica, odnosno ozbiljnija i to zajednička kontrola migranata, gde će se u startu još u Makedoniji odvajati oni koji su ekonomski migranti od onih ljudi koji beže iz ratom zahvaćenih područja. Mm-hmm. Da li je to suština te ideje? Mislim da bi trebalo prvo da to vidimo u širem kontekstu ove krize. Ovo je zaista najveća ovakva kriza sa kojom se suočavamo od drugog svjetskog rata. Nismo imali ovakve probleme što se tiče migracije. To je zaista veliki izazov, veliki politički izazov i veliki praktički izazov. Evropske unije, zemlje članice Evropske unije imaju zakone, imaju zakonodavstvo koje je u skladu sa evropskim standardima i očekivanjima Evropske komisije, ali očigledno je da se ovi zakoni ne primenjuju kao što bi trebalo da se primenjuju. Kao što je istakao gospodin predsjednik Juncker i juče, sinoć, još jedan put. Evo, čuli smo. Raspadne se Evropska unija zbog najezde migranata. Nije zatvaranje, nego stezanje granica. Imamo zakon, ali ih ne primenjujemo. Znači, malo pre smo pričali o tome kakvu predstavu imaju ljudi o Evropi, o Zapadu, o Evropskoj uniji. Evo, šta bi još moglo da upotpuni čini istu sliku upravo u onom pravom, realnom smeru. Najzad je Europa suočena sa nekom krizom, sa nekim izazovom. I puca po šavovima. Šta bi se desilo sa Evropom da je, koliko i Srbija, preko 100 godina izvršena svaki čas jezivim napadima na integritet, na granice, na slobodu. Znači, ta žilavost koju Srbija pokazuje, uprkos ovom, moram da priznam, jadnom, očajnom stanju u kom se nalazimo, ali ta žilavost, ta otpornost koju Srbija pokazuje više od 100 godina, je nešto što Evropa, Evropska unija, čini mi se, ni u tragovima nema. I to je ovaj odgovor Michaela Davenporta sasvim dobro oslikao. On čak ne zna ni da izgovori. Ne smije ni da kaže da će oni u stvari zatvarati granice. Jer baš da im kako će oni sada to... Kako vi možete... Znači, celo ovo objašnjenje je malo onako uvredljivo za mozak. Šta znači da ćete vi kontrolisati u Grčkoj koja je zaista izbeglica, a ko nije? Kako može zaista izbeglica da bude neko koji je od rata pobegao već 1000 km? Či naravno da neće biti. Naravno da ne može. Kada bi primenili taj kriterijum svoj, mi ćemo kao da razdvajamo ko su prave izbeglice od onih koji nisu, pa niko nije prava izbeglica. Čime vi stigu do Grčke? On nije u Grčku pobegao iz Sirije, na primjer. On je u Grčku pobegao iz Turske, u Turskoj nema rata. Znači, kada bi do kraja primenjivali ovaj kriterijum koji nam sad Michael Davenport prepričava, oni bi onda morali sve da odbiju. Naravno da oni neće smeti da odbiju sve, jer oni znaju ko stoji
i za talas izbjeglica, migranata, i za ove najezde. I oni su sad smislili foru kako da ne naljute Ameriku koja stoji iza ove najezde, a da ipak neko zaštiti sebe. Pa će oni sad kao delimično propustati ove ili one, a nisu mogli da smisle to bolji kriterijum od ovoga. To je ta Evropa. A oni koji imaju poverenje u Evropu, neka nastave da imaju poverenje u Evropu. Evo dok čujemo što dalje, priča ambasador te iste Evropske unije u Srbiji, Michael Davenport. Da li je Evropa, po vašem mišljenju, bliža donošenju te jedinstvene strategije ili su u pravu oni koji kažu da, nažalost, Evropska unija pokazuje da na ovaj problem nema rešenja? Mora da bude rešenje. Mislim da se svi slažu da je ovakva situacija vrlo teška, da stvara još veće probleme. Moramo da hvatimo koštac sa ovim problemima na mnogo bolji način. Lično mislim da je vrlo bitno da dođe do efikasnijih kontrola granica. I čini mi se da je to također vrlo bitno za održavanje sistema Schengen. Efikasnija kontrola granica mora da bude sprovedena. Kako? Znači, on sad kaže, to mora da bude sprovedena. Ne znam samo kako. To nije objasnio. Ne zna ni on, verovatno. Nisu se potpuno pogubili samo zbog toga što se na tu Evropsku uniju koja ima više preko 500 miliona stanovnika zaputilo se, ne znam koliko, milion, dva, pet. Znači, 100 puta manje. Ljudi manje više golorukih. Nije se vojska zaputila. Nego ljudi. I ovi su pred potpunim raspadom. Optuženi drugi, haos prave, ovo ne zna. Njihov ambasador nema pojma šta da kaže, šta će da preduzmu. Osim što neće biti zatvaranje, nego stezanje granice. Evo sad da čujemo, primer onoga što pričam, propaganda u korist Evropske unije. Odnosno u ovom slučaju čućemo konkretnom šengenskog režima. Evo da čujem. To je veliko pitanje. Ovde se postavlja pitanje da li Schengen može biti suspendovan za zemlje i za neke članice, kao što je Grčka, a svakako i za nečlanice, one koje su na balkanskoj ruti za Srbiju. Vi ste mogućnost ukidanja tog bezviznog režima, koji je građanima ovde jako bitan, rekli da je takva, da su takva pisanja netačna i neodgovorna. Ja još uvek smatram da je to neodgovorno zbog toga što nije reč ovde o zatvaranju granica, nije reč o ukidanju prava u okviru Šengena. Naprimer, što se tiče ovih većih ili strožih kontrola na granicama, često se zaboravlja da je reč o većem stepenu kontrole ovih izbjeglica i migranata. Nije reč o većem stepenu ili o zatvaranju granice za obične građane zemalje Evropske ili zemalje kandidata. Znači, evo ga, primenjen rasizam. Nemojte se sekirati, dragi građani Srbije, to nama po stvari poručuje se da Michael Davenport. Nemojte se sekirati, ne guramo mi vas u koš, u isti koš s onom nižom rasom, koje ćemo da zabranim ulaz. Ne, vi ste s nama. Vi ste s nama, višom rasom. Mi smo vaši prijatelji. Znači, nemojte se uzbuđujete. I posle će neko da mi priča o evropskim vrednostima. Znači, evropske vrednosti su da se ovi ljudi tretiraju drugačije od onih ljudi. Samo da vam kažem nešto. To je inače potpuno normalno. Naravno da nećete ljude koji
pristižu u najezdi iz jednog regiona, tretirati isto kao ljude koji ne pristižu nikako u najezdi iz nekog sasvim drugog regiona. To je naravno, ali sama Evropska unija decenijama već probi mozak svima o tome kako oni, Bože, poštuju ljudska prava i kako su ta ljudska prava u njihovim očima univerzalna, nedeljiva, jedinstvena za sve. Pa šta je sad s tim bilo? Šta je s tim evropskim vrednostima bilo? Znači, sve to što oni pričaju, sve to za šta važe, sve to je jedna velika laž. A da ne pričam sad onome što Ljubica Gogić kad postavlja pitanje, pa je taj bezvizni režim mnogo bitan za naše građane. Za neke građane jeste. Ali, nažalost, većina građana Srbije i nema priliku da nešto putuje i da oseti čari blagodeti tog bezviznog režima. A da ne pričamo o tome što sa Rusijom imamo odvajkada bezvizni režim. Pa to niko ne sad ono dovodi u nekakav pozitivan kontekst. Pa kaže, Rusija nam nikad nije ni uvodila vizu, u Rusiju možete da odete bez viza. Da li se, na primjer, priča o mogućnosti da ukoliko, kao što je ovdje ima oni koji su zagovarali uvođenje sankcija Rusiji, da se mi pridružimo, na primjer, Crne Gori, koja na svoju večnu sramotu uvede sankcije Rusiji. Ima i Čedomir Jovanović da za to zalagao. I zalaže i dalje. Nenad Čanak i da nabrajam dalje. Sada li iko tada rekao, čekajte, pa nemojte, uvešće nam Rusiji vize. Ne. Znači, to su ti dvostruki rešini, da se Rusija, uopšte istok, ali Rusija pogotovo zanemaruje, odnosno sve što nije zapad, ne samo istok, nego sve što nije zapad. Afrika, pa setimo se, pa za Čedomir Jovanović su to bili kanibali. U Skupštini je rekao da kritikovao Vuk Jeremić i da se nalazi sa onim kanibalima tamo. Znači, oni sve što nije zapad, doživljavaju kao bezvredno, nebitno, niže razredno, a sve što je zapad je uzvišeno, veličanstveno, divno, bajno. I između ostalog i taj Schengen. I sad koliko smo mi spremni da žrtvujemo za taj zapad i za tu Evropsku uniju, evo sad će da nas podsjeti Michael Davenport. Šta je sve u naše ime obećavao na našu sramotu premijer Srbije Aleksandar Vučić. Predsednik Tomislav Nikolić je sinoć bio u Briselu i on je takođe u izjavi odande rekao rešenje naravno leži u Briselu, ono se ne može naći u Zagrebu ili Beogradu i kaže voleli bismo da nam Evropska unija kaže šta tačno od nas očekuje. U dnevnom listu danas jedan neimenovani diplomata govori da ima utisak da Srbija nije dobro razumela šta znače kvote i da nije dobro razumela da se od nje očekuje da ovde trajno, a ne privremeno, ako se već ponudila, smesti jedan broj izbjeglica. Šta vam kažem? Mislim da je vrlo dobro to što je gospodin predsednik bio u Briselu na tom sastanku sa drugim liderima i sa predsednikom Tuskom i sa predsednikom Junckerom. Vrlo dobro je također da Srbije učestvuje u sistemu koordinacije, redovno učestvuje u ovim. Znači, Srbija potpuno učestvuje u tome i potpuno razume o čemu je reč. Što se tiče kvota, Srbija kao zemlja kandidat, nije zemlja članica, nema ovu obavezu da učestvuje u tome, ali kao što znate, premijer Vučić je rekao da je Srbija spremna da učestvuje u tome, ali to bi trebalo da bude predmet daljih i detaljnijih diskusija, naravno, šta konkretno to bi značilo. Da, diskutovaće samo bez nas. Šta bi to konkretno značilo? Ja sam već rekao u emisiji jednom da razlozi zbog kojih
Znači, ja bih sasvim drugačije, na primjer, rešavao migransko pitanje. Iskreno, da sam neka vlast u državi, ja bih na najvećoj mogućoj svetskoj pozornici u Ujedinjenim nacijama rekao, ne pada mi na pamet da prihvatam samo ljude. Vi palite region, otimate teritorije, proterate odande ljude, a ja treba da prihvatam ljude. Ne, ako prihvatam ljude, onda mi dajte i region. Ako ću da zbrinjavam Libijice, dajte mi i Libiju. Ako ću da zbrinjavam Sirice, dajte mi i Siriju. Odnosno, ja ću da se sa Sirijom dogovorim. Ako ću da zbrinjavam Pakistan, onda ću ja da se dogovaram i sa... Ako ću da zbrinjavam Pakistanci, ja ću onda da se dogovorim i sa Pakistanom. Ovo što radi Aleksandar Vučić, da li dobrovoljno ili što je ucenjen ili naturan iz Europske unije, potpuno nebitno, je najgori mogući oblik, najgore moguće rešenje i za te ljude koji uopšte ne žele da budu u Srbiju i za samu Srbiju koja je već ophrvana sopstvenim teškoćama i nevoljama, a sad još treba da leči rane koje je inače izazvala krvoločna NATO mašinerija na čelu sa Amerikom i zapadnom Evropom. Znači, zaista zastrašujuće. Kakva rešenja, rešenja pod navodnicima, Aleksandar Vučić nasupliće. Inače, kad ovo sam kaže Davenport, još ne znamo šta se podrazumava pod tim da će Srbija da primi. To negde, evo, dopustite mi, opet ide u prilog one moje stare teorije da je Vučić najpre bio dogovarao sve to i pristajao i na kvote i na ovo i na ona, dok je imao čvrst dogovor sa Angelom Merkel, a onda je on sam izigrao taj dogovor čim je otišao u Ameriku i vratio se i počeo da propušta izbeglice. Tako da više niko ne zna šta je Vučić tačno obećao i šta je sad spreman da ispuni. Ni oni, a što je najžalije, ne znamo ni mi. Šta je on sve to obećavao i na šta je sve spreman da pristane u naše ime. Ali normalno to nije najveći problem za Ljubicu Gojgić. Evo da čujemo šta je, kako je sama rekla, mnogo veći problem za Ljubicu Gojgić. Tu imamo mnogo veći problem. Šef diplomatije Ivica Dačić danas kaže da je vrlo verovatno da dok traje predizborna kampanja u Srbiji, a ukoliko bude izbora na Kosovu, neće biti novih runda briselskog dijaloga. Da li to automatski znači da nema pregovora u okviru tog poglavlja 35? Ponovo imamo slučaj da je Kosovo je problem ne zbog toga što se tamo radi nekim ljudima o glavama, nego zbog toga što zbog to Kosova mi ne možemo da napredujemo u evropskim integracijama. Znači, eto, sram bilo to Kosovo što postoji i te ljude na Kosovo i Metohiji što postoji i sram bilo tu preambulu što postoji, pa ne možemo više da napredamo u evropskim integracijama. To je ovo pitanje bilo i to je za Ljubicu Gojgić mnogo veći problem. E sad da čujemo kako na ovaj mnogo veći problem poduže odgovara Michael Davenport. Došlo je nedavno do krajem januara do sastanka, dosta plodotvornog sastanka na političkom nivou. Usvojili su premijeri novi sporazum oko diploma koji sada treba da se implementira. Nije to lako, tako, to je također jedan bitan deo normalizacije. Idu također diskusije oko implementacije drugih aspekata sporazuma u okviru dijaloga, sam briselski sporazum. Čak i ove nedelje su delegacije iz Prištine, iz Beograda u Briselu da pričaju o implementaciji, na primjer,
obaveza što se tiče katastra, što se tiče slobodno kretanje i tako dalje. Ali nema ključnog, ne dogovora, nego sprovođenja dogovorenog najpre pre dve i po godine u Briselu, a potom i u avgustu prošle godine, nema formiranja zajednice srpskih opština i šta više opozicija u Prištini, a mislim da ste gledali i vi slike iz Prištine juče, je uverena da je uspela da sruši taj deo briselskog sporazuma, da zajednice srpskih opština neće biti. Kao što znate, kao što sam rekao, zajednica srpskih opština jeste vrlo važan deo obaveza u okviru briselskog sporazuma i u okviru dijaloga. I mora da dođe do implementacije sporazuma oko toga. Kada? Naravno da je, meni je teško da vam kažem kada će biti moguće da dođe do, ali mogu da vam kažem da će Evropska unija kao facilitator ovog dijaloga insistirati na to što bi trebalo da se implementira, da se primeni i ovaj deo briselskog sporazuma. Eto. Tako izgleda odgovor Michaela Davenporta, posle kojeg sledi, morat ćemo sad na pauzu za vesti i za Michaela Medenicu. Ne znam gažem, nije Michael, nego Mihajla Medenica. Michael Davenport mi glavi, izvini Medenice. Elem, idemo sad na pauzu za vesti dana i za Mihajla Medenicu, pa se vraćamo da čujemo kako je na ovaj odgovor Michaela Davenporta, koji je bio ništa, znači, ono, kako zmija davi žabu, znači, objašnjavanje nam je šta je rupa na saksiji i slično, da čujemo, kad ga pita Ljube Cegogić, zbog čega je Evropska unija naklonjena Prištini, ili pristrasna, odnosno na Prištinu, u nastavku emisije, a sada najpre kažem, idemo na pauzu, čujemo se ponovo za nekih 5-6 minuta. Dobrodošli, dobar dan ponovo i dobrodošli nazad u emisiju Kontraspin, odnosno Pratite za majavanje. Idemo odmah na tamo gde smo malo pre istali, a to je emisija jučerašnja Pravi ugao na Radio Televiziji Vojvodine. Ljube Cegogić intervjuiše tamo Michaela Davenporta, ambasadora Evropske unije u Srbiji. Malo pre se pričalo o tome gde je zapelo kao u pregovorima Beograda i Prištine. Kao što smo inače utvrdili, ti pregovori inače služe samo zato da otkoče evropske integracije. Nisu oni bitni, ti pregovori, zbog, ne znam, ljudi koji žive na Kosovo i Metohiji, zbog naše državnosti, zbog našeg ustava, ne. E sad, zanimljivo pitanje koje Ljubica Gogić postavlja Michaelu Davenportu, da čujemo njegov odgovor. Znači, Ljubica Gogić ga pita, ovo pitanje pokazuje da su možda istinite te glasine, eto da je ona sa B92 sklonjena, zašto je tamo delovala kao preveliki nacionalista. Kažem, smešno je. Mislim da je smešno Ljubić Ugović opisivati kao preveliku nacionalistu, ali moguće da na B92 je zaista ona delovala kao preveliki nacionalista. E, a ovo pitanje pokazuje možda i zašto im je smetala tako kakva. Eto, ona je pitala da, zbog čega, Davenport je pitala da joj objasni zašto je Evropska unija, barem kako se često čini nama u Srbiji, preterano popustljiva prema Prištini. Vi i da, ja razumem da ste vi šef delegacije u Srbiji i da su možda mnoga pitanja treba da se na neku drugu adresu upute, ali vi ovde trpite neku vrstu kritika. Kaže se, Evropska unija je previše blaga prema Prištini, jer kada je trebalo da Srbija dobije sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, na primjer, insistiralo se da svi uslovi za to budu ispunjeni, kao i za početak pregovora. Priština je dobila taj sporazum, a da nije sprovela pola od dogovorenog u Briselsku, briselskim dijalogom. 6 tačaka briselskog dijaloga se odnosi na zajednicu srpskih opština. Da li su to dvostruki kriterijumi? Ja mislim da je potpuno jasno da je, reč o tome da obe strane moraju da implementiraju to što je dogovoreno. Ovo je opšti princip ovih pregovora i došlo je do napretka u vezi sa
nekoliko važnih aspekata i Briselskog sporazuma i drugih sporazuma u okviru dijaloga. I samo kroz dijalog može da se ostvari veći napredak. To se tiče takođe zajednice srpskih opština, ali jasno je da je to obaveza i mora to da se implementira. To je takođe i naša obaveza da insistiramo na to. Ali mislim da bi trebalo takođe da vam kažem da dalji napredak će takođe u dijalogu će takođe zavisiti od spremnosti obe strane da idu dalje ovim putem. Ne zna on šta da kaže, naravno da ne može da odgovori na ovo pitanje. Nažalost, Ljubica Gojgić nije zahtevala da on njoj precizno odgovori na ovo pitanje. On je samo ponavljao, čuli ste sami, kako je to, Bože, moraju obe strane ispoštuju. Koje crne je obe strane? Znači, prvo je porazno da se sada još Briselski sporazum nameće kao nešto što je dobro. Znači, to ispada kao da ukoliko taj Briselski sporazum uspe da bude sproveden, pa onda još i nismo loše prošli. To je utisak koji ostavljaju i, i ovaj razgovor, i slični razgovori, i uopšte atmosfera koja je stvorena u Srbiji, delom i zbog tih neprestanih pobuna šiptarske opozicije dole na Kosovo i Metohiji. I sad kao otprilike, eto, dajte bar to. Znači, taj Briselski sporazum koji je duboko nepovoljan, nego poguban po srpsku državnost na Kosovo i Metohiji, se sada nameće kao neko željeno rešenje. Či to je neprestano pomeranje granica koje zapad i zapadni zavetnici poput Šiptara umeju fantastično da koriste. I naravno nije im ni teško da koriste kada naspram sebe imaju, oprostićete mi izrazu, prodane duše. I onda kada Ljubica Gojgić pita zbog čega ste vi, znači, čak i taj Briselski sporazum koji je poguban, oni ne sprovode, nego i ono malo što sprovedu isključivo na našu štetu, dodatnu štetu. Kad ga Ljubica Gojgić pita Majkla Davenporta zbog čega vi to tolerišete Prištini, on ne zna da kaže odgovor nikakav ljudski, nego samo da ponavlja ko papagaj, moraju obe strane, moraju obe strane. Znači, od tog pogubnog Briselskog sporazuma, Beograd je, nažalost, ispunio sve. A Priština, ništa. Jednog dana to možda bude je nama da ide u prilog, dao Bog, kad se malo preokrenu karte. Ali evo čisto da sad ponovimo u ovom trenutku od Briselskog sporazuma, od onog što je potpisano tamo i dogovoreno, Priština, koga znam, nije sprovela ništa. A Srbija, nažalost, sve. Znači, čak i da su jedna i druga strana sprovele sve, to bi opet bilo mnogo nepovoljno po nas. A ovako je još i gore. Kakav je inače taj Briselski sporazum? Čućemo sada prekidamo na kratko, znači, ovo preslušavanje Davenportovog intervjua i vraćamo se na Kažiprst od prethodnog dana, odnosno od prekiče, kada je gost Kažiprsta, setit ćemo se, bio Krstimir Pantić. Krstimir Pantić je, verovatno znate sami, bio jedno vreme čak i gradonačelnik Severne Kosovske Mitrovice, pa je onda bio vođa liste Srpske napredne stranke na izborima u Severnoj Kosovskoj Mitrovici, pa je onda bio i prvi na listi Srpske SNS-a na onim nakaradnim po šiptarskim zakonima održanim lokalnim izborima 2013. koji su proistekli upravo iz Briselskog sporazuma, pa je, da ne nabrajam sa sada šta ima, onda se kao jednom toliko popišmanio, pa je sad samo poslanik Srpske napredne stranke. On je bio, dugo ga nije bilo u javnosti, i on je bio gost prekjuče u Kažiprstu. Preslušavali smo juče šta je sve, neke stvari koje je tu rekao. Evo da čujemo šta on sam kaže o Briselskom sporazumu. Dakle, Briselskim sporazumom nije omogućeno da se živi drugačije. Briselski sporazum je jedan veoma važan sporazum. Ja još jednom ponavljam da sam
bio protiv Briselskog sporazuma i da i danas ne podržavam, ali taj Briselski sporazum je nešto najviše što su Srbi mogli da dobiju u tom periodu. Ovo stalno ponavljaju kao papagaji, svi pravdalci, odnosno apologete Aleksandra Vučića i njegovih veleizdajničkih poteza. To je priča kako je, eto Bože, jeste mnogo, ne, oni svi znaju da je mnogo nepovoljan, to je Briselski sporazum, ali kao bolje nije moglo da se postigne. To neprestano, recimo, ponavlja i Željko Cvijanović, i drugi, Dragomir Anđelković, i drugi, znači, pravdaoci Vučićeve veleizdaje, Zoran Avramović i tako dalje, da ih ne nabrajam sa sve. Ali zanimljivo je da Krstimir Pantić sada, u ovom odgovoru koji smo malo prečuli, sebe još predstavlja kao nekoga koji je i onda bio tog protiv tog Briselskog sporazuma, a i danas je. Znači, ovi ostali apologeti, ovi ostali pravdaoci Vučića i Vučićevih sumanutih veleizdajničkih poteza, uglavnom izbjegavaju da to kažu. Uglavnom se sve zadrži kod njih na tome da je, eto, taj sporazum loš. Ali baš ne ističu da su oni nešto mnogo protiv njega. E, Krstimir Pantić, Boga mi to i kaže. Iskoristit ću onda ovo sve što smo čuli da napomenem još jednom da imamo dokaze koliko taj čovek laže. U ovom dokumentarnom filmu o kome smo pričali već nekoliko puta, nastavit ćemo da pričamo i u buduće, za koji vam tražimo pomoć da bismo ga završili. Postoje snimci Krstimira Pantića kako ustrubače na ulici proslavlja održavanje izbora proisteklih iz Briselskog sporazuma. Razgovarali smo sa ljudima, znači, tog dana, da pojasnim samo što sam malo pre, ovo što sam malo pre opisao, znači, na ulici ispred glasačkog mesta, na dan održavanja lokalnih izbora, 3. novembra 2013. Izbora proisteklih iz tog Briselskog sporazuma kojim se on kao protiv. I kojim se kao protivio. Snimak njega sa trubačima na ulici. Slavi održavanje izbora. Imamo izjave ljudi koje su njegovi telohranitelji napadali i tukli samo zbog toga što su bili protiv izbora. Ti ljudi pretučeni su bili protiv izbora, ne Pantićevi telohranitelji. To sve imamo u tom dokumentarnom filmu za čije završavanje, kažem, obraćamo vam se za pomoć. Javili su se već neki slušalci. Ja ću, ako mi dozvolite, samo da ponovim, a kome bude bilo potrebno, mogu da pošaljem i preko Skype-a još. Znači, žiro račun na koji možete da uplatite pomoć, to je žiro račun Kinestezije DOO iz Beograda, producentske kuće Miljana Glišića, znači i čoveka i režisera po vokaciji, režisera pogotovo dokumentarnih filmova. Račun u banci Inteza koji glasi ovako: 160-207691-34. Ponovit ću još jednom. 160-207691-34. Evo, samo izvinjam, odgovorit ću slušalcu Bojanu. Kaže slušalac Bojan, da objasnim njima koji ne razumeju grčki jezik, šta je to apologeta? Čak i nisam siguran da ta reč potiče iz grčkog, ali ja to prevodim kao pravdaoc, neko ko u svakom trenutku pronađe opravdanje za nekoga ili za nešto. Znači, apologeta Vučićevog režima je neko ko u svakoj prilici će da nađe nekakvo opravdanje za to što je Vučićev režim uradio. Eto, mislim da je to jasno, nebitno, evo, znači, zato izgovaram često i pravdaoci, a ne samo apologete. Znači, ja bih to predao kao pravdaoci. Slepi poslušnici Vučićevog režima su oni koji u svakom Božjem trenutku mogu da nađu neko obrazloženje ili čak i opravdanje za svaki potez režima, koliko god inače taj potez sam po sebi bio poguban.
To je po meni apologeta, odnosno u tom smislu ga izgovaram, i apologete Vučićevog režima, odnosno pravdaoci, poslušnici slepi Vučićevog režima, kao što je Krstimir Pantić, kao što je Dragomir Anđelković, kao što je Željko Cvijanović, moraju da budu suočeni sa tim svojim lažima i obmanama. I zato, kažem još jednom, pozivam vas da Radio Snaga Naroda i moje malenkosti pomognete u spravljanju ovog dokumentarnog filma koji će, dao Bog, u ovoj predizbornoj kampanji podsjetiti celokupnu srpsku javnost na to kakav je sve zločin Vučićev režim u saradnji s Ivicom Dačićem sproveo na Kosovo i Metohiji, i ne samo prema Kosovo i Metohiji, nego prema celokupnoj državnosti Srbije. Još jednom samo da ponovim, znači, žiro račun 160-207-691-34, vlasnik računa Kinestezija DOO iz Beograda, račun u banci Inteza. Hvala još jednom svima i koji su se javili i koji će se javiti i koji će kogod, što kažu, koliko ko ima u ovoj pomoći ovaj film. A mi sada nastavljamo, znači, samo sam eto iskoristio da se na kratko skoknemo do Kažiprsta i Krstimira Pantića, kad je već i Michael Davenport pričao o Kosovo i Metohiji i Briselskom sporazumu. A evo sada da idemo malo severno. Znači, ovo je bila priča o Kosovo i Metohiji, evo sada da vidimo šta se dešava u severnoj pokrajini. Nedavno ste govorili o tome da je vrlo važno i da se veoma kasni sa usvajanjem zakona o finansiranju Vojvodine. Mm-hmm. Zašto je to Evropskoj uniji važno? Prvo bi trebalo da kažemo da je to po ustavu, to je zahtev u okviru ustava Srbije. I mislim da je reč takođe o implementaciji ovakve ustavne obaveze. I zbog toga je Evropska komisija istakla ovu tačku redovno u svim svojim izveštajima o Srbiji već, mislim, malo više od 5-6 godina već se čeka rješenje. Tim je zanimljivije da mnoge garniture koje su držale vlast na političkom nivou nisu dobro pročitale te delove izveštaja. Nije to nešto novo. Odjednom je Michael Davenportu i Evropskoj uniji silno stalo do srpskog ustava. Pa sad kao, kad je u pitanju finansiranja Vojvodine, morate postaviti srpski ustav. Kad je u pitanju Kosova i Metohije, tu onda srpski ustav nebitan. Tu je onda kako nas ubeđuju i Ivica Dačić i Aleksandar Vučić i pre njega Boris Tadić i njegovi režim lije. To je mrtvo slovo na papiru. Eto. A sad je odjednom srpski ustav najbitnija stvar na svetu. Zaista krajnje ironično, cinično, licemerno. Hajdemo dalje. Da čujemo sada primjer onoga što sam malo pričao, koliko se u hvaljenju, u propagiranju Evropske unije uključuju bukvalno svi, pa u ovom slučaju i Ljubice Gojgić. Evo da poslušamo sledeće pitanje i sledeći odgovor Majka Davenporta. Evropska unija donirala je preko 162 miliona evra Srbiji za saniranje posledica poplava i kao takva je najveći donator. Kako onda lično doživite kada se pojavite na naslovnoj strani jednih novina kao osoba koja okuplja snage za rušenje aktualne vlade? Naravno, mislim da je to potpuna budalaština i nije to naša uloga. Mi imamo, ja lično kao ambasador Evropske unije i mi kao delegacija Evropske unije u Srbiji, imamo samo jedan mandat. To je da pomognemo Srbiju da ide što brže svojim evropskim putem i da podržavamo sve napore u tom pravcu. To je naš jedini mandat. I spremni smo da sarađujemo sa svim dobrovoljnim ljudima koji žele da sarađuju sa nama u tom cilju. Neprestano se ističe koliko je Evropska unija donirala Srbiji zbog tih poplava.
Nikad se, na primjer, niko ne podsjeća na onaj avion pomoći koji je odmah stigao bio istog dana. Kad je vlada Srbije zatražila pomoć, avion je poslat iz Rusije i slete u Srbiju. O ostalim vidovima pomoći iz Rusije, kažem, niko maltene se sada ni ne seća toga i niko ne progovara. A ovih 160 miliona dolara, evra, nam neprestano nam probijaju mozak sa time. Naravno, nikad nas ne podsjeća na to što je sve Evropska unija ovde uspela da razruši. Naprimer, 99. ali i posle. 99. bombama, a posle toga pljačkaškim privatizacijama. Sam Zoran Živković reče pre neki dan, takođe ukaže prstu, da su sporene ne 24, nego 204, 200 i više privatizacija. Znači, isključivo se priča o donacijama i pomoći Evropske unije, a nikako koristi koju Evropska unija na vrlo nečasni način izvlači odavde. A onda još imamo direktno izraz Michaela Davenporta sada da te priče kako on ruši Vučića budalaština. Znači, to samo potvrđuje sve ono što mi koji nismo apologeti Vučićevog režima, odavno i vidimo. Odavno i znamo. Evropska unija, Zapad, zapadni zavojevač, razloga nemaju jednog da budu nezadovoljni Aleksandra Vučića. E sad, koliko su, ono malo pre što sam pominjao, rasizam, koliko je taj rasizam, ta ubeđenost u sopstvenu nadmoć, odnosno na druge narode i rase, koliko je izražena kod Britanaca, a naročito sada kod Michaela Davenporta. Evo da čujemo šta on priča na kraju razgovora ovog, šta on priča o ovome mogućem izlasku Velike Britanije iz Evropske unije. Inače, čuli ste sami da ste u vestima danas vjerojatno čuli da se umeđu vremenu situacija tamo još dodatno zakomplikovala, jer je David Cameron napustio ovaj sastanak u Briselu. A evo da čujemo šta sam Michael Davenport kaže o mogućem referendumu u Velikoj Britaniji na temu izlaska iz Evropske unije. Da vas pitam za kraj nešto lakše. Da li Velika Britanija, vaša zemlja, ostaje u Evropskoj uniji? To je tema današnjeg sastanka šefova država i vlada u Briselu, koji će pokušati da učine sve da ne dođe do onoga što se popularno zove Brexit, odnosno do izlaska Velike Britanije iz Unije. Mislim da neće biti za vas iznenađenje kad kažem da ja lično da se zalažem za članstvo Velike Britanije u Evropskoj uniji. Od malih nogu, ja sam već 1975. godine učestvovao u kampanji za tadašnji referendum oko članstva u Evropskoj uniji. I vrlo solidno podržavam napore svih tih ljudi koji žele da i u Velikoj Britaniji i u drugim zemljama članicama Evropskoj uniji koji žele da Velika Britanija ostane u Evropskoj uniji. Ali naravno da će biti na narodu u referendumu da donese odluku o tome. Velika Britanija ima tu sreću ili sposobnost ili znanje da uvek izabere ljude koji nikako ne smiju da se ogreše o narodnu volju. Znači, čak i kada propagira za opstanak ili ostanak Britanije u Evropskoj uniji, Michael Davenport čak i u emisiji koju sigurno niko od njegovih državljana neće nikada gledati, kao što je pravi ugao na radioteleviziji Vojvodine, mora zaključiti sa, ali, Boga mi, narod ima poslednju reč. Ja mislim ovo i ovo, ali narod ima poslednju reč. Kada su takav odnos prema nama kao građanima svojim, prema svom narodu, imali naši vlastodržci na bilo kom nivou, ja ne znam ni za jedan slučaj, iskreno da budem. Pogotovo se to ne može reći za ove današnje vlastodržice. Inače, kad smo već kod vlasti, znate verovatno i sami da je juče PUPS doneo, saopštio odluku da napuštaju koaliciju sa
SPS-om i Jedinstvenom Srbijom i odlaze u naručje naprednjaka. Još tačnije nije saopšteno da odlaze u naručje naprednjaka, ali najverovatnije da je to ishod svega. Čak i Milan Krkobabić, juče predsednik PUPS-a partije penzionera, onako malo te ne pretio, ko neće s nama, nek vidimo, nek ide protiv nas. Tako nešto. U svakom slučaju, to je još jedna potvrda, bojim se onoga što pričamo davno, da je glavni protivnik Aleksandra Vučića na ovim izborima je SPS, što opet ne znači da je SPS nekoga da treba podržavati. Ali, kad smo već kod Aleksandra Vučića, evo šta je, znači juče je, verovatno ste pratili, niste mogli da ne pratite, kupovanje karata, znači juče je otvoren sajam turizma, bili su tamo i Aleksandar Vučić i novi ambasador Amerike u Srbiji, Kyle Scott, i njih dvojica i još jedna gospođa su kupili karte, juče počela i prodaja karata za taj famozni let do Njujorka, koji će koštati 400 evra. Ne znam sad što je pa mnogo jeftiniji nego ovi zaobilazni putevi Njujorka koji mogu da se nađu već od 630, 420 evra recimo. Tako da ne znam sad što je pa neka prednost toga što će po tim cenama da se leti do Njujorka iz Beograda. Ali evo da čujemo kako je juče kupujući tu kartu Aleksandar Vučić probao da bude duhovit. Za one koji bi preko okeana, Air Srbija od danas nudi karte. Već ima sigurno tri putnika za Njujork u junu. To su gospođa Marija Gaćeša, koja ima i srpsko i američko državljanstvo, ambasador Amerike u našoj zemlji Kyle Scott i premijer Vučić. Ja sam kupio za 399 dolara. Sad i vi navalite za ovo 7 dana je tolika cena, jer će dane da poskupi kartu. Tako je. Neće da bude mnogo skuplja, ali će biti skuplja za oko 140-150 dolara, dakle, računajte između 500 i 600, ali zato bolje da kupujete odmah. Znači, prvo ta njegova navodna duhovitost je mnogo otužna, prostačka je, ne prosta, nego prostačka. Ne ide mu duhovitost, on čovjek nije duhovit, ne zna se šali, kad bih mu bio savjetnik, znači, odmah bi mu rekao, prekini da se šališ, da pokušavaš da zasmeješ ljude, jer deluješ otužno, jadno. Kao neko ko nema razloga da mu želi išta dobro u političkoj karijeri, preporučio bih mu Vučiću samo nastaviti te vaše pošalice. A kažem još jednom, na stranu sad pošalice, ne znam kako će sa cenom od 500 do 600 evra ili dolara Air Srbija da bude konkurentna sa ovim već vezama koje imamo poslednjim, sa presjedanjima koje imamo do Njujorka. Tako da, dobro, ajde, vidit ćemo, možda se to analizi moja shvatanja ekonomska. Ali da čujemo šta je rekao tom prilikom novi ambasador Amerike, Kyle Scott. Pre puta u Njujorka, američkog ambasadora, čini se, čekaju još mnoga putovanja. Tema ovog sajma je gde još niste bili. Pa ja još skoro nigde nisam bio tu u Srbiji, ali ja sam vidio na stendovima sve ove mesta u Srbiji i moj kalendar je već pun za celu godinu. Ovo sam pustio samo iz razloga što čuli ste kako Kyle Scott, koji tek što je došao u Srbiju, boga mi, dosta dobro govori srpski jezik. Čisto nijedan od prethodnih ambasadora Amerike u Srbiji, od 5. oktobra na ovamo, William Montgomery još uvijek ne zna srpski jezik, ili bar mi ne znamo da zna, ako ga i zna, krije, a pogotovo kad je došao ovde na položaj, nije ga znao. Michael Polk nije znao, Cameron Munter nije znao, Mary Warlick nije znala, Michael Kirby nije znao. Sada je Washington ovde poslao nekoga ko zna srpski. Znači, čiste one stare priče ovdašnjih navodnih poznavalaca, kako Bože, eto, ovaj region i Srbija više Americi nisu zanimljivi. Jes, pa su baš zato rešili da pošalju nekoga ko govori ovoliko dobro srpski. Znači, u Srbiju. Znači, među iskusnim diplomatama naći nekog ko baš ovoliko dobro govori srpski, verovatno nije bilo lako. Boga mi se američka administracija potrudila da takvog nađe i da pošalje ovde. Čisto da znamo sa čim imamo posla.
ozbiljne su, vrlo su ozbiljne međunarodne okolnosti. Očigledno je, meni barem, da je uloga koju Aleksandar Vučić igra u ovom prepucavanju zapada istoka, to jest u ovom novom nasrtaju zapada na istok, prvenstveno na Rusiju, uloga koju Aleksandar Vučić na sebe preuzima je možda mnogo opasnija od onoga kako se čini na prvi pogled. Ovo njegovo navodno klackanje možda bude daleko zlokobnije i ovo što sam čuo juče, kako čovjek priča maltene besprekoran srpski, nije baš naravno besprekoran, ali priča ga bolje nego Davenport, koji inače ga priča sasvim dobro. Znači, Kyle Scott, na osnovu ovoga malo što sam čuo, rekao bih da priča bolje srpski nego Michael Davenport, koji ovdje živi već koliko godina. To su ozbiljne stvari. To je naznaka ozbiljnog odnosa Amerike prema Srbiji, a taj ozbiljan odnos naravno da ne znači ništa dobro. Toliko o tome. E sad, koliko smo mi kao društvo ozbiljni u suočavanju sa Aleksandrom Vučićem, to je... Dolazimo sad na temu koju sam odlagao i juče prekičao, obećao sam danas šta god da se desi da ću da je pokrenem i da znate da hoću. To je Olja Bećković. Pošto je njen povratak u medije obeležen, dočekan na mnogim stranama, čak na mnogim sajtovima koje s pravom opisujemo kao rodoljubivog usmerenja, dočekan sa neskrivenim oduševljenjem. U prošlom broju Nina Olja Bećković je intervjuisala Tomislava Nikolića, znači sada više nije televizijski novinar, nego je trenutno novinar štampanog medija, odnosno Nedeljnika, i sada intervjuiše ljudi u Ninu. U prošlom broju intervjuisala je Tomislava Nikolića, u ovom novom broju intervjuisala Borisa Tadića, znači bivšeg predsjednika Srbije. Za dva broja, dva predsjednika. I to negde govori o toj moći koju Olja Bećković na bazi to nekog ugleda za koji meni baš nije jasno kako ga je stekla, ali dobro. Znači, i to je dokaz tog njenog uticaja i moći u krugovima političara. Intervjuisati za u dva broja, dva predsjednika nije baš mala stvar, da se ne lažemo. E sada, da li ona taj ugled zaslužio ili ne? Pa evo, na to pitanje mislim da odgovor pruža prvenstveno intervju koji je ona dala Blicu. Znači, znate sami da je Nin kupljen od strane Blica i da sada izlazi kao u okviru Blicove izdavačke kuće, odnosno Ringijere izdavačke kuće. Onda je 14. znači februara, to jest u nedelju, ona dala intervju Blicu u kome, znači, pojašnjava je to zašto, kako se sad vraća novinarstvo i šta znam, Ranko Piljanin ju je intervjuisao. Zanimljivo da je odmah počeo sa pitanjem vezanim za tu reklamu za intervju, znači, Olje Bećković sa Tomislavom Nikolićem. Toliko je bilo to onako neobičajno, znate, vi gledate da neke novinarke intervjuiše predsjednika Srbije, ali je mnogo veći naglasak stavljen na tu novinarku nego na predsjednika. Što u redu, možda je legitimno i tržišno objašnjivo, ali je bilo neobično i Ranko Piljanin je baš pitao kada je videla tu reklamu, nije baš jasno ko je tu predsednik, a ko je tu novinar koji ga intervjuiše. Pa on pita da vi možda niste prenasli političare. Znaš što ona rekla, kaže, reklamu na RTS-u nisam videla, ali kad sam videla naslovnu stranu Nina, moram priznati da sam se sama sebe uplašila. Pitala sam se šta je ovo, ali pretpostavljam da ljudi koji prave novine znaju da se to tako radi i da je uverenje uredništva da je u cijeloj stvari zanimljivije što ja razgovaram nego s kim razgovaram. Lično nemam tu vrstu uobraženosti i prepotencije. To je njen odgovor, baš ona stvarno nema, ne može se kaže da ima tu uobraženost i prepotenciju, što će ovo da se prepozna, naravno da sam ironičan sada, i evo to koliko ona nema uobraženost i prepotenciju, čuće se već u njenom odgovoru na sledeće pitanje. Pitanje je bilo, kaže, koja je razlika u odnosu na studiju u kome ste ih seckali na froncle? Znači, prvo to pitanje u kojem ih je, da je Olja Bećković nekoga seckala na froncle
Ja zaista ne mogu da se setim koga je to ona seckala na froncle. Kada je intervjusila Aleksandra Vučića, poslednji put, upadljivo ga nije pitala dva najopasnija pitanja po njega. To je bilo u sred one prošle predizborne kampanje. Dva najopasnija pitanja za njega u tom trenutku. Ona nije smela da mu postavi ili nije htela da mu postavi šta god. Pod jedan, zašto krije i vrši da se oženio ponovo i zašto vrši pritisak na medije da ne objavljuju da se oženio ponovo. Pod dva, Briselski sporazum, Kosovo i Metohija, ustavni poredak, preambula ustava, Briselski sporazum u suprotnosti sa ustavom. Ništa od svega ovoga. Od ova dva pitanja ni Delić nije pomenut u dva sata njenog razgovara sa Aleksandrom Vučićem. A to što je Aleksandar Vučić na kraju bio ljut na nju, to valjda izgleda neki ljudi uzimaju kao dokaz da je to da je ona njega i mnoge druge još steckala na froncle. Ona se s njim istina raspravljala, svađala u toj emisiji, bila je neprijatna prema njemu, ali to nije onako kako bi novinari trebalo da steckaju na froncle. Ne možete vi ne možete kao novinar steckati na froncle u tom trenutku još uvijek je bio potpredsednik vlade. A znači, ne možete ga vi ceckati na froncle, ako ga ne pitate, ako ni slovom ne pomenete, upravo dve teme koje su za njeg, na koje je on najranjiviji, koje suštinski razotkrivaju zločinačku prirodu, protivzakonitu prirodu njegove vladavine. A svađate se s njim na pitanju toga da li je on baš onako lepo vaspitan i uljudan uvek ili nije. E sad, Ranko Piljanin ju pita, znači, koja je razlika odnosno na studiju u kome ste ih seckali na froncle, a ona odgovara, ogromna. Ne demantuje ona, znači, da je njih seckala na froncle. Setimo se malo pre kako kaže da nema tu vrstu uobraženosti i prepotencije. Boga mi ne smeta je kad joj on kaže seckali ste ih na froncle. Ona kaže, znači, ogromna je razlika. I kad se razgovor prebaci u pisani mediji, tu se mnogo izgubi zbog čega sam ja bila ja. I ono što je bilo zanimljivo u utisku nedelje, ovde se gubi i sad je pitanje vremena i umeće da to nadoknadim. I tako dalje, i tako dalje. Uglavnom, pita je on, intervjuisali ste Nikolića i Tadića, možemo li očekivati Vučića? Ona kaže, kad smo se o cijeloj stvari dogovarali, otvoreno sam rekla, misli se uredništvo Nina, da mi ne pada na pamet da razgovaram sa Vučićem. Niti mi pada na pamet da ulazim u analize da li je to profesionalno ili nije. Prosto sa tim čovekom ne želim da razgovaram. Pa onda, da ne kaže, kaže ovako, a kako vam izgledao intervju koji su sa premijerom pravila Jelena Karleuša i Nada Macura, odgovara Olja Bećković, to ne zaslužuje nikakav komentar, niti znamo čemu se tu radilo. Inače je upravo Olja Bećković između ostalog dovodila u studiju Jelenu Karleušu. Kada Jelena Karleuša podržavala gej paradu i Olja Bećković podržavala gej paradu, iako je gej parada protivzakonita, onako kako je održana, znači, tada se ona lepo slagala sa Jelenom Karleušom. Sad odjednom izmeta Jelena Karleuša negdje, ali dobro. I sad kaže ovako. Samo da nađem. Vučić kaže kako ovi izbori nisu gotova stvar. Priča sa Drankom Piljanin sa njom o tome kakvi će biti izbori. Da li vredi izlaziti na izbor ili ne. I onda kaže, Vučić kaže kako ovi izbori nisu gotova stvar, a ona odgovara. Jedan od razloga zašto ne želim da pravim intervju sa premijerom jeste to što ja njemu ništa ne verujem. I već vidim kako dok ovo čita govori kao da bih ja uopšte sa njom pa razgovarao. Ali to nije bitno. Meni je bitno da ja s njim ne bih razgovarala, jer mi je besmisleno da razgovaram s nekim kome ništa ne verujem. Čemu bi služio taj razgovor? To izgovara Olja Bećković. Ovo je, znači, školski primer promašenog novinarstva. Školski primer promašaja novinarskog. Či, pa baš zato, ako neko toliko ne može kontrolisati laže, kao Vučić, pa baš zato bi trebalo intervjuisati ga. Uplesti ga u te njegove laži. Iskren da budem. Ne sad ovo da se ja nešto razmišljam u odnosu na Olju Bećković, ali ja bih jedva dočekao da intervjušem Vučića. Baš zbog toga što sam ja isto potpuno ubeđen i vidim
da on laže kako zine. Baš zato bih jedva čekao da ga intervjušem, da pokažem koliko je lako uhvatiti ga u laži. A inače, da li Olja, inače, znate za tu tribinu krajem decembra prošle godine, znači pre nepuna dva meseca, u Mixer House-u, ovde u Beogradu, organizovana je tribina na temu slobode medije uopšte, gosti su bili, znači, voditeljka tribine, medijatorka tribine je bila Olja Bećković. Gosti su bili, ne abram ih sad s leva na desno po sećanju, znači Zoran Kesić, koji je i tu dvosatnu debatu iskoristio da se debelo obruka, Nebojša Krstić, koji se obrukao kao što se inače bruka, Teofil Pančić, takođe, onda je bio Žarko Jokanović, bio je Veljko Lalić i bila je Ljena Smajlović. Voditeljka Olja Bećković. Bitno naglasiti, nije ni sakrivala, nije ni pokušala sakrije koliko je pijana. Či, pošto sam, evo, kažem, pretpostavljam da vam nisam do sad puštao to, čini mi se da nismo ni pričali o tome, evo, pustit ćemo par snimaka samo da vam dočaram kako izgleda, kako izgleda debata koju vodi Olja Bećković. Evo, poslušajte ovo. Jesmo na dobroveče, jesmo, da, dobroveče. Hvala vam, hvala. Da, ali nisam ja pokazala ovo, ustanite, tako formalno. Mislim da je ovo dobroveče bilo za sve nas. I moram dobro da se držim večeras. Dakle... Čujete i sami, ali evo da čujete još. Ako se opliče jezikom, čujete joj večeras. A da čujemo još ako se opliče jezikom. Dakle, jedino na što pristamo je na taj humoristički odnos ha, ha, ha. Ili evo da čujete kako postavlja pitanje Ljiljani Smajlović. Kada je zahtjeva od nje, nemoj ti, pusti Ljiljo šta su činjenice, nego da ti meni šta ti misliš. Da li je premijer naredio i tako dalje, to stvarno... Ne mogu da kažem, ali pretpostavljam da su... Možeš da misliš. Či pijena, jedva sedi. Rugali smo se svi, sa pravom. Mislim čak i ona u emisiji. Predrag u Sarapi kad je pijan došao u onu svoju emisiju. Zaista ovo, kad se prisetimo ovoga od pre dva meseca, znači još jednom podsjećam, znači to je debata, čini mi se da je časopis Ekonomist organizovao, ali debata u Mixer House-u 20. neki decembar 2015. 28. ili 9. je čak decembar 2015. Ima na YouTube-u snimak od bezmalo dva sata cele debate. Pogledajte sami pa ćete vidjeti. Prvo to idolo poklonstvo prema Olji Bećković, kakav aplauz ona dobija na početku, kako izgovara, kako sedi, kako se ponaša, kako se obraća ostalim gostima. I u krajnjem slučaju da se vidi da je žena pod uticajem alkohola, to baš negde nije ni lepo, ni pristojno, ni onako uljudno ponašanje. Pogotovo ne odražava poštovanje, odnosno odražava isključivo nepoštovanje prema posetiocima. E, to je sada neka vajna junakinja mnogih koji misle da se protiv Vučića treba boriti sa bilo kim. Či ja ne vidim nikakvu inače prednost Olje Bećković ili onih koje bi Olja Bećković podržava u odnosu na Aleksandra Vučića. Ja mislim da je najveći zločin Aleksandra Vučića upravo u tome što se biračima nudio kao neko će biti drugačiji od njih, od tih koje Olja Bećković podržava,
a onda je potpuno preuzeo njihovu politiku, čak i dalje otišao u sprovođenju te iste nakazne, nakaradne politike. A danas, inače, se čak i Olja Bećković danas u ovom intervju u Ninu sa Borisom Tadićem, moram da kažem, inače, da je vrlo vešto urađena naslovna strana. Ja bih ovo da budem mislio, znači, kupio naslovnu stranu koja onako izgleda. Tadićev izraz lica, onako krupno prikazana njegovo lice, izraz lica koji je onako negde na granici i besa, i očaja, i čvega, ali onako zanimljiv izraz lica. Naslov kaže, ja sam pao, može i Vučić, odličan naslov, zaista. Sam intervju, međutim, nije baš toliko, ili bar ovih što su izvodi iz intervjua, što su objavljeni juče preko agencija. Uglavnom, kaže jedno pitanje. Priča se, na primjer, Boris Tadić u ovom intervjuu, priča o predstojećim izborima, o potrebi da to kako on izgovore demokratska opozicija izađe zajednički u jednoj koloni, onda ga ona pita što ste se razdvajali da biste se spajali. Misleći, naravno, na činjenicu da su sve te stranke, pa i ova Tadićeva socijaldemokratska stranka, potekle iz demokratske stranke koje je i Tadić bio predsednik, ona to odgovara. Ovde nije reč o ponovnom spajanju, već o saradnji i eventualnom zajedničkom nastupu na izborima. Takva saradnja je sada moguća ne samo zbog promenjenih sveokupnih političkih okolnosti i cilja koji prevazilazi naše razlike, već i zbog toga što neki ljudi koji su predstavljali ozbiljan problem nemaju više bitnu ulogu u DS-u. Ona ga pita koji, on kaže, na primjer, Đilas. Suprotstavio sam mu se onog trenutka kad mi je bilo jasno da je ideja tajkunizacija stranke. To je bio dogovor Đilasa i Miškovića i morao sam tome da se suprotstavim. I sad, kako je moguće da Olja Bećković ne pita, ali vi ste, Tadiću, neko koji od tog Đilasa napravio i gradonačelnika i držali ste ga još kao direktora svoje narodne kancelarije dok ste bili predsednik. Vi ste mu dali svu tu moć. Kad ste otkrili da on tajkunizuje stranku, kako sada tvrdite? Onda kaže ovako, onda ga pita, kaže, da li stvarno verujete u preokret posle kojeg Vučić neće biti premijer? A on izgovara, ja sam taj koji je bio takozvani sigurni pobednik, pa evo neka Vučić razmišlja o tome na ovim izborima. E sad, kako je moguće da se ni Olja Bećković, ni Boris Tadić ne zapitaju, a zbog čega je on bio takozvani sigurni pobednik? Pa zbog toga što su ti ovi isti mediji koji danas slušaju Aleksandra Vučića i pomažu i služe Aleksandra Vučića, isto tako slušali i služili i pomagali Borisa Tadića dok je on bio predsednik. I proglašavali ga sigurnim pobednikom. I tako dalje, i tako dalje. Znači, pa sad priča o Dačiću, kako je to žaba koju on mora da proguta, negde se vidim već da on Aleksandar Vučić lako mogu da se nađu na temi zašto je Dačić gadan i odvratan i pogan. Ne bi me čudilo da posle izbora bude neke koalicije na nivou, ukoliko uđe Tadić uopšte u parlament, znači njegova snaga, ne bi me čudilo da dođe do neke koalicije između njega i SNS-a. Pa onda kaže ovako. Pita Olja Bećković, jedno od retkih pitanja inače, koja su bilo onako baš na mestu u ovom njenom intervju sa Tadićem, kaže, da li ste u ravni morala imali problema sa poreklom imovine Čedomira Jovanovića? Tadić odgovara, sve vreme insistiram na transparentnost imovine i zakonu o poreklu imovine. Jovanović i ja nemamo razmimoilaženje u tom stavu. Onda ga ona pita, da li ste razgovarali o posetama Šilerovoj? Znači, misleći na Jovanovića posle Šilerovoj, iz sedištu Zemunskog klana, on odgovara, o čitavom tom aspektu ubistva Zorana Đinića razgovarali smo nakon mnogo godina. To je bila ozbiljna pretpostavka naše saradnje. On je meni dao jedno potpuno drugačije viđenje, mislim da je on tu apsolutno čist i da nikada nije imao priliku da odgovori na valjan način šta se tu dešavalo. Pa ste on koji je odgovarao pred Skupštinom, s kim odborom šta se tu dešavalo, nije imao. Kaže, on je u tim, kao i u nekim drugim posetama, obavljao misiju i ispunjavao zadatak koji mu je dao predsednik stranke. Znači,
Sad će i Đinđić je mrtvog da kleveću, znači u koga su se inače toliko kleli i tako dalje i tako dalje. Znači, pročitajte ovaj intervju, skandalozan je, a vidjet ćete sami uopšte zašto ni Olja Bećković, a pogotovo ne Boris Tadić, nisu nekoga treba imati poverenja, kod god se oni načelno zalagali za Aleksandra Vučića. Moje duboko ubeđenje je da oni svojim delovanjem, hteli ili ne hteli, prave idealan teren za štetočine kao što je Vučić, da se nameću jednom delu naroda i jednom delu glasača kao neko moguće rešenje. Nažalost, Aleksandar Vučić ne da nije rešenje, nego je samo nastavak i produbljenje naših teškoća i naše agonije. Toliko u današnjoj emisiji, čujemo se ponovo u ponedeljak u 10 časova. Ovo je bila znači emisija Kontraspin, odnosno Protiv za majavanje. Hvala svima na pažnji. Sa vama su bili za mikspultom Vedran Grbina, za mikrofonom moja malenkost Miodrag Zarković. Bićemo sa vama ponovo i u istom sastavu i u 10 časova u ponedeljak, a sada slede vesti dana, pa onda potom Milan Milenković sa svojim emisijom. Doviđenja i prijatno. Vesti.